Mačka koja je mislila svojom glavom. Nekada davno na svetu je postojalo mačje kraljevstvo. Bilo je toliko veliko da se moglo vidjeti čak sa meseca. Mačjim kraljevstvom je vladao kralj, Veliki Mijau. Bio je to brižan kralj koji je želeo sreću svim svojim podanicima. Zato je svima zabranio da misle. Od mišljenja boli glava, govorio je Veliki Mijau. A može se, ne daj Bože, desiti kakvo gore zlo. Jedino kraljeva kćer Mala Mijau nije poslušala kraljevo naređenje. Nastavila je da misli svojom glavom. Sve druge mačke ubrzo su zaglupele. Brinule su samo o tome kako da im kretnje budu što ljupkije, a dlaka što sjajnija. Zato su se neprestano lickale i doterivale. Mala Mijau nije marila za otmeni hod i prefinjen izgled. Na što to ličiš? Čudile su se ostale mačke, ali Mala Mijau se nije obazirala. Mislila je svojom glavom. Kad bi se umorile od lickanja, mačke bi polegale na svilene jastuke i hranile se čokoladnim miševima. Jedino je Mala Mijau lovila prave miševe. Zašto se zamaraš? Pitale su je druge mačke, a Mala Mijau bi samo odmahnula lijepo. Mislila je svojom glavom. Jednog dana ostareli kralj teško se razboli. Tek tada shvati da nije izabrao naslednika. A koga i da izabere kada u njegovom kraljevstvu niko ne ume da misli? Videvši da mu se bliži kraj, Veliki Mijau pozva svoju kćer. Draga kćeri, uzdahnu teško. Moje vreme je prošlo, a ja nikog nisam naučio da misli. Mačji rod će bez mene propasti. Ne mora propasti, reče Mala Mijau. Objavi svima da ćeš se vratiti kroz 1000 godina. Zašto? Začudi se Veliki Mijau. Zato da bi mačke spasila nada, objasni Mala Mijau. Nada da ćete ponovo sresti. Mala Mijau, ti umeš da misliš, obradova se bolesni kralj. Ti ćeš umeti da vodiš kraljevstvo. Rekavši to, Veliki Mijau ispusti dušu, spokojan. Ali Mala Mijau nije želela da bude kraljica. Nije želela da misli umjesto drugih. Nije želela da mačji rod sasvim zaglupi u svilene jastuke i čokoladne miševe. Mala Mijau mislila je svojom glavom. Veliki Mijau je umro, ali će se vratiti kroz 1000 godina, objavila je svima. Do tog dana mačke neće imati gospodara. Tada se vratila do svog oca i svim srcem ga je oplakala. Nedugo zatim u kraljevstvu je ponestalo čokoladnih miševa. Zavladala je glad jer niko nije znao recept za čokoladu. Mačke nisu imale kud, počeše da love prave miševe. U početku im nije išlo, ali su vremenom postale dobri lovci. Mala Mijau ih je podučavala. U potrazi za miševima mačke napustiše svoje kraljevstvo i razmilaše se po celom svetu. Mačje kraljevstvo je nestalo. Od starih običaja mačjem rodu ostaše lickanje i doterivanje. Mačke se nadaju povratku Velikog Mijaua i žele da budu lepe kada ga sretnu. Misle da će im doći sa neke daleke zvezde, zato se noću penju na krovove i zagledane u nebo zovu ga. Mijau, mijau, mijau. Nemaju pojma da je priča o povratku izmišljena. Izmislila je Mala Mijau, mačka koja je mislila svojom glavom.